Zdravo ljudi, u današnjem videu ću vam pričati o svojim nekim životnim principima i nekoj svojoj životnoj filozofiji, odnosno stvarima koje sam usput nekako onako prihvatila i koje danas primenjujem i po kojima živim. Ideju za ovaj video sam dobila od Jovane Miljanović, jer je ona u nekom podcastu svom pričala o nekim svojim životnim principima i pozvala nas da mi isto to uradimo za sebe. Tako da eto, ja sam ovde izdvojila nekih desetak stvari koje sam napisala u slučaju da zaboravim nešto. Prva stvar je: ko nije pitao, nije ništa ni dobio. I mislim da sam ovo 100 puta u životu ponovila i da ste verovatno negde naišli na ovu moju rečenicu ili kroz neki video ili kroz neki blog post. To zaista živim i često mi se u životu dešavalo da samo zato što sam pitala neke stvari za koje drugi se nisu osmelili da pitaju, da sam profitirala i da sam dobila to što sam želela. Druga stvar je: daj da bi ti se dalo. To je isto nešto što smatram da je jako važno i da ništa u životu ne možeš da dobiješ ako ideš iz te neke energije da samo želiš da primiš, nego da prosto budeš i da daješ i da si otvoren ka primanju. Ja lično jako volim da dajem, na primer, znanje i da prenosim znanje, to već znate. Volim da pomognem ljudima, da ih povežem sa nekim drugim ljudima koji su im potrebni i tako dalje, da sad ne nabrajam. Uglavnom, volim da dam i nekako smatram da mi se to i vraća. Treća stvar, jednostavnost je krajnja prefinjenost. U kom smislu? Pa ja volim jednostavne stvari. Volim, na primjer, svi moji tekstovi, svi moji kursevi su konkretni, jasni, razumljivi, jednostavni. Volim jednostavnost u komunikaciji. Volim jednostavnost u oblačenju. I eto, to je nešto što i u dizajnu. Tako da je to u tom nekom smislu. Jednostavnost je krajnja prefinjenost. Četvrta stvar, delanje uprkos strahu. To je isto nešto što radim non stop, jer nije istina da se ja ne bojim da probam neke nove stvari ili da, evo konkretno, moj preduzetnički put nije, mislim, nijedan, ničiji preduzetnički put nije bio onako lak i podmazan, ali upravo to hoću da kažem, da delanje uprkos tom strahu i preduzimanje akcija je nešto što će vas izbaciti iz te neke vaše zone komfora i gde ćete imati najveći rast. Za mene lično je preduzetništvo bio najveći rast. Zatim idemo progres, a ne perfekcionizam. To je još jedna od važnih stvari gde smatram da je jako važan taj put i da, na primjer, moj YouTube video prvi i ovaj sada nije isti i da nadam se da je ovaj sada bolji. Iako često dobijam vaše komentare gde mi skrećete pažnju na razne stvari, kao što su diraš previše kosu ili imaš neke poštapalice. I to su sve neke stvari na kojima radim i volim da prihvatim dobronamerne savete. I znate da non stop radim na sebi i da se usavršavam i to bi bio, na primjer, sledeći moj princip, a to je konstantan rad na sebi i investicija u svoju glavu. To je nešto što smatram da se uvek isplati, da je jako važno. Dakle, da se vratim samo na ovo progresa, ne perfekcionizam. Smatram da ljudi koji previše nešto čekaju neke idealne prilike, da se kockice poslože, da prođu još jedan kurs, da se desi ovo, da se desi ono, da nikad na kraju i ne krenu. I zato ja krenem, znam da nije ništa savršeno. Što bi rekla Jovana Miljanović, bolje završeno nego savršeno. To je jedan od njenih principa i poslušajte slobodno i taj njen video, zato što su i njeni principi sjajni. Tako da, eto, to je to. Mislim da je važan taj progres i mislim da je važan taj put. Sljedeća stvar je da organizujete posao i život po svojoj meri. To je nešto što sam ja danas uspela da uradim i da imam biznis koji je bukvalno po moje meri, koji sam ja izmislila zato što samo radim ono što mi se radi, ono što mi se sviđa i ono u čemu sam najbolja i zašto postoji potražnja na tržištu. Dakle, kad radim nešto neko vreme što mi se više ne sviđa, ja onda kažem ok, neću više ovo da radim, ajde sad nešto drugo, i da mogu da slušam sebe i da slušam svoju glavu i svoje telo i svoju intuiciju i da nekako živim u skladu sa time. To je meni nešto krajnje, onako neka krajnje samoaktualizacija na Maslovljevoj piramidi potreba.
E sad imam tu još jedan princip koji se totalno naslanja na sve ovo što sam rekla, to je da date slobodu sebi da budete ono što jeste. Samim tim kad ste ono što jeste, privlačite neke ljude kojim se sviđa ono što vi jeste i možete da, opet kažem, kreirate neki život i posao po svojoj meri. Zatim, ono što stalno spominjem, a to je da su veštine prodaje mnogo važne i generalno soft skills veštine. Rekla sam soft skills veštine, o moj Bože, skills su veštine, znači soft veštine su jako važne. I da uvek spominjem tu rečenicu, džabo što si vrhunski slikar ako niko nije čuo za tebe. Zato su to neke stvari na kojima sam ja radila i koje mi danas doprinose puno u poslu. Pored prodaje, tu je naravno i pregovaranje i tu ima još jedan moto koji kaže: ne dobijaš u životu ono što zaslužuješ, nego ono što ispregovaraš. Tako da i to je nešto što primenjujem u svom životu i, na primjer, na jednom poslu sam ispregovarala da radim part-time za istu platu kao i svi ostali koji su radili full-time. Tako da to se u stvari naslanja na ono ko nije pitao, nije ništa ni dobio, ali nije samo fora da pitate, nego i da imate zašto da se uhvatite i zašto da pregovarate i da znate da pregovarate. Vežbite ovu veštinu zaista, i prodajne veštine i pregovaranje i marketing i copywriting veštine, to je sve nešto što je meni danas mnogo korisno i od čega zarađujem. Zatim, your network is your net worth. Dakle, mnogo je važna vaša mreža, zato što čovjek sam ne može puno da postigne, ne može da postigne onoliko koliko može da postigne sa drugima i uz pomoć drugih. I jako je važno da budete u toj industriji gde ste vi, da znate ko su ti tu ljudi još koji, od kojih možete da učite, sa kojima možete da se povežete, od kojih s kojima možete napraviti neku saradnju i da prosto nekako da se ispraksate u tome da non stop networkujete. Gde god da ste, da sklapate poznanstva, da sami budete neki konektor, da vi sami prvo pružite i date ljudima tako što ćete ih povezati sa nekim drugim ljudima koji su njima potrebni i da na taj način gradite svoju mrežu. Više na ovu temu o networkingu imate kod mene na blog postu, na blogu. Pisala sam blog post o mojim tips and tricks vezanim za networking, tako da mislim da vam je to strava i da, eto, idite ako zanima ova tema tamo da pogledate šta ima. I što sam još ovdje htjela da vam kažem, da džaba sve ako nisi dobro posložen u glavi. Sam to spomenula ili nisam? Više i ne znam. Zato što je ovaj drugi video koji snimam, jer mi se prvi nije dopao, napravila sam neku grešku i kao ide opet da snimim. Tako da pojma nemam da li sam vam rekla za ovaj princip da niste dobro posloženi u glavi. Šta to znači? Nekako ne možeš u poslu da napreduješ ako imaš neka ograničavajuća uverenja u glavi, ako imaš razne neke neku anksioznost, depresiju ili šta god. Mislim, ne kažem, ljudi žive sa time i sve, ali mnogo je lakše da se na tim stvarima radi i da se otklone. Sad, znači, to može biti bilo šta, ali mnoge neke te stvari, iako deluju kao neke sitnice, evo, primjera radi, ako nemaš samopouzdanja. Mislim da je to baš važno za napredovanje i za karijeru i za život i za biznis, da je to bitno. Tako da, eto, savjetujem da radite na svojoj glavi. Da prvo to sredite, pa će onda dalje sve nekako kockice da se bolje poslože. I poslednja stvar je da vežbate zahvalnost. Mislim da je to mnogo važno i nešto što ja non stop primenjujem. Generalno sam zahvalna osoba i svaki dan se zahvaljujem uveče Bogu na svemu što imam, na svemu što mi je dato i na svemu za što sam se sama izborila. Čak sam i zahvalna i u nekim groznim situacijama i lošim životnim situacijama, i tada sam zahvalna i tada se zahvaljujem Bogu. I mislim da je to isto neka dobra energija koju odašiljete, tako da onda možete i da primite nazad. Eto, to bi bili neki moji principi koji sam se prvih setila. Vi koji me pratite duže, ako se sećate neke rečenice koju sam rekla ili nečega što vas je onako dotaklo i što ste vi primijenili u svom životu, molim vas, napišite mi to u komentarima, baš me zanima šta je to bilo što je vama bilo interesantno, i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!